Esim bíbat. Hajde, isti ćeš pitnje lohati. Ne, nemoj. Ajde. Gdje je bes? Ja mogu slagat, ne, a da bude istina. Evo, nije slagat, ono je istina. Ne, ja ovo mi je staro, a babu sada istinu kažem. Pa je to istina, je, to je istina. Ne lažiš. Kako je pojio biber, ono šećer i ono, hajde. Nemoj. Mi sada to radim. Mi isto kišemo koji oni nekada. Jel to ko živi pasulj, one... Nije, daj neki ispriča, nisi to čuo. Aj neki ispriča. Kako je bilo falio šećer, sovu, sve je falilo, uzet, to je uzet bilo. Cigare falilo, puše miši i cigare. Ali kad je došlo do bibera, kad je kišu, a plaću. Ne bi bilo. Ja ne smijem zimit sad. On će mene, ovdje ja udu, a iz dola ne mogu izdati. Ja dok sam ovdje ne smijem studirat nikom. Evo upita. Ubil ga ljud, domli majka. Kad je se jedan digao, hej, ovaj vela, ovaj još veći za 30 centi. Ka ja, i to sporo se diže ova. Jo, ka je. Nikad ne kad se majka. Ej, taj bi me čovjek razvio gore nego ja bi da matam. Kad je nije zdravlje bila, ubija moti. Jo, ono je bombo. Oni udarali direk, brat mu. Evo, on držao. Ovaj bato mlatio i on ga po rukama. Kako ješ jednu čašu? Znači, izdržao vrat. Da ga ja bijem. Ali mi svi gledamo u njega i kad on reće, ja ću ga baciti.